Vaše visočanstvo, izradio sam šešir baš po vašoj meri. Stavite ga na glavu i siđite stazom do dvorskog parka. Tam su sva deca iz kraljevstva. Prava Sneška Belića. Zašto im se ne pridruži? Ništa gluplje nisam čula u životu. Ja mrzim Sneška Belića i mrzim kad mi pomudre ruke od zivu. Drago moje dete, lično sam isplala ove rukavice baš po tvojoj meri. Stavi ih na ruke i izađi sa decom da se grudbaš. Biće ti vruće kao u sredlaju. Mrzim rukavice i mrzim grudbanje. Ja volim sladoled, volim lubenice, volim roza slamku limunadu. Vaše visočanstvo, lično sam vam skuvao punu šerpu sarmi, baš po vašemu. Sarma po sarma, istići će leto. Blje, mrzim sad. Blje, hoću toplo letnje noći i nebo puno zvezda.